Koliko puta moram da joj kažem? Posle škole želim da odmah dođe kući. Zdravo, mama. Konačno si se pojavila. Gde si bila sat vremena? Samo sam se družila sa drugaricama. Družila si se? A ja sam ovde umirala od brige. Dobro, prestani. Već sam kod kuće. Sedi sa svojom mlađom sestrom da mogu da spremim večeru. Samo ne to. Zašto ja? Zato što si ti starija sestra i moraš biti odgovorna za svoju mlađu sestru. Čoveče. Zdravo, Leona. Želiš da se igramo zajedno? Nemam vremena da se igram dečjih igara. Moram da se spremim za dejt. A ti si moja starija sestra. Moraš da se igraš sa mnom. Već sam ti rekla da sam zauzeta. Neka se mama igra sa tobom. Zašto si to uradila, mala? Mama! Mama! Šta je bilo? Šta se desilo? Ona ne želi da se igra sa mnom. Leona, igraj se sa svojom sestrom. Je li to toliko teško? Ne mogu. Imam pametnijeg posla. A kuda ćeš? Ko će mi pomoći da sredim kuću? Moram da pomognem svojoj drugarici oko škole. Stvarno? Pa idi onda. Lekcije su bitne. Mama, ona laže. Ide na dejt. A na dejt? Opet sa onim idiotom Philom, zar ne? Ali mama, nije idiot. On je veoma dobar momak. Videla sam tog tvog Phila kako se krije iza garaže. Zabranjujem ti da ideš na dejt sa njim. Ali mama, bolje uči sa ovim detetom. Ide u školu sledeće godine. Pa hvala ti, mala, što si morala da kažeš mami za dejt. Da si se igrala sa mnom, ne bih ništa rekla. I šta ću sada da radim? Ne želim da učim. Ja mogu da kažem mami da smo učile. Ako me naučiš kako da vozim trotinet. Ne, sama se nauči. Onda uzmi svesku i uči alfabet sa mnom. Dobro, hajdemo u dvorište. Nemoj ništa mami reći. Spremna sam, treba da radim. Veoma je lako, samo pokušaj da se odgurneš nogom i idi. A kako da uključim trotinet da ide samo od sebe? Ne, previše je rano za to. To možeš kada porasteš, ali sada ćemo na onaj stari način. Odgurni se stopalom i kreni. Ma hajde, ovo je glupo. Mi smo se ovako vozili kada smo bili deca. Baš je glupo. Kazat ću ti sada. Hajde, hajde. Hej, samo budi pažljiva. Kako ovo da zaustavim? Ideš u krivu stranu, samo pažljivo. Pomozi! Jesi li dobro? Boli me koleno. Ne pričam o tebi, nego o trotinetu. Znaš li koliko je bio skup? Nadam se da nije polomljen. Povređena sam ovde, stvarno boli. To nije ništa, zarašće. Pomozi mi ili ću se žaliti mami. Dobro, daj da pogledam. To nije ništa, to je samo grabotina. Mama bi duvala u moje koleno da prestane da boli. Ne, neću to da radim. Moramo da ti saniramo tu ranu. Ne, to ćeš tipati. Neće, hajde. Hej, ne mrdaj ti. Rekla si da neće boleti. Li boli? Sa tobom je sve teško. Ne razumem, šta se dešava ovde? Rekla si da ćeš da učiš sa njom? Da, jesmo, ali onda... Ona me je odvela da vozimo trotinet i ogrepala sam koleno. Šta? Ona, jesi li ti poludela? Malo dete na trotinetu za odrasle? Sama je tražila. Daj ovamo, jadna devojčica. Da, ali ona je rekla da to ništa nije strašno. O, ta Leona. Sada će mama da duva da prođe. Sada više ne boli. To je to, sada možeš da trčiš i da se igraš. A ti ćeš biti kažnjena. Zašta? Nije moja krivica što ne ume da vozi trotinet. Ti si starija sestra i odgovorna si za mlađu sestru, a kao kaznu počistit ćeš kuću. Dobro, mama. Hej, zašto plačeš? Nije kao da je tebe mama naterala da čistiš kuću. Reci mi, šta se desilo? Neću da kažem. Zašto? Ili zbog trotineta? Ne, jedna devojčica iz vrtića. Kakva devojčica? Šta je uradila? Nazvala me imenima i udarila me je. Jesi li ti nju udarila nazad? Ne, mama kaže da princeze ne treba da se bore. U tom slučaju ja ću biti tvoj vitez. Gde ta devojka živi? U kući preko puta. Odlično, da porazgovaram sa njom. Sigurno ćeš biti dobro? Da, preživeću. Pozvaću mamu, ona ti može pomoći. Ne, mami ne smeš ništa od ovoga da kažeš. Kako ćeš da sakriješ takvu modricu? Postoji jedan način. Idemo do kupatila. Dobro, gledaj i uči. Magija šminke. Ma ništa neće primetiti. Rekla sam ti. A, tu ste. Tražim vas po celoj kući. Ručak je spreman.
Leona, koliko puta moram da ti kažem da ideš po kući bez šminke? Pogotovo za vreme ručka. Ali sviđa mi se ovako, lepša sam, koža mora nekada da ti se odmori. Sačuvaj šminku za školu. Isperi sad. Ne, kako to misliš ne? Ne, isperi ili ću ja da isperem. Čoveče, šta je to? O, ništa, pala sam sa trotineta. Leona, jesi li se potukla? Koliko puta moram da ti kažem da se devojke ne tuku? Leona nije kriva, mama me je štitila. Znači uvukla si svoju mlađu sestru u to? Pa, to je to. Ceo dan ne možeš da izađeš iz kuće. Zašto? Ovo je drugi put da te opominjem. Nije fair. Sedi kod kuće i razmišljaj o svom ponašanju. Uvek završim u nevolji zbog svoje mlađe sestre. Dosta mi je ovoga. Zašto si došla? U kazni sam zbog tebe. Htjela sam da ti se zahvalim zato što si me odbranila. Izvoli. Slatko, ali mama mi neće dozvoliti da napustim kuću sada. Zašto moraš da ideš? Zabavljajmo se kod kuće. Kuće. Ako ne mogu da idem na dejt, organizovat ću jedan kod kuće. Želiš da imaš dejt ispred mame? Mama neće biti kod kuće. Moram samo da smislim kako. Ne želim ovoga da se igram. Reći ću mami. Kej, nemoj da si se usudila. Ako ne kažeš mami, daću ti neke slatkiše. Moje omiljene? Da, tvoje omiljene. Dobro, neću reći ništa. Halo, Phil? Razmišljala sam, a da premestimo dejt kod mene kući? Da, odlično, očekujem te. Samo moram da smislim kako da se rešim mame. Leona, Cherry, daj mi puter, tamo stoji na stolu. O, nema ničega ovde. Kako to? Pa kako ću onda bilo što da spremim? Pa, možeš da odeš do prodavnice, ali sve prodavnice u blizini su zatvorene. Najbliža otvorena je sat vremena daleko. Znači danas nećemo imati da jedemo? Pa ne mogu da dopustim da moje ćerke ostanu gladne. Idem do prodavnice, dok se ne vratim ti si glavna. Da! Sada me niko neće zaustaviti da organizujem dejt. A gdje je mama otišla? Dobro, mala, idi u svoju sobu sada. Ja imam dejt, ali hoću da se igram ovde. Mama je rekla da sam ja glavna, tako da moraš da me slušaš. A imale smo neki dogovor. Daj mi još slatkiša i otići ću. Dobro, hajde. Evo, ne dajem ti više. Znači tu kriješ slatkiše? Hej, nemoj da preturaš po mojim stvarima, inače ćeš zažaliti. Sada idi u svoju sobu. Phil uskoro dolazi. Moram sve da spremim tako da bude romantično. Stižem. Phil, ovde si. Naravno, čekam naš dejt već nedelju dana. Sve sam ovde spremila. Konačno možemo biti sami zajedno. Cool, veoma romantično. Drago mi je da ti se sviđa. Čekaj ovde, ja moram da napuderišem nos. Šta je to? Tvoj poljubac je najbolji na svetu? Fuj, to je odvratno. Jel ti to preturaš po mojim stvarima? Ne. Sve sam videla. Kako se usuđeš da uđeš u moju sobu bez dozvole? Dosadno mi je, želim da se igram. Kakva igra? Imam dejt. Smaraš me ovde. Ta budala ti je bitnija od sestre? Hej, on nije budala. Gde si ti naučila te reči, ha? Hoćeš da se igraš sa mnom ili ne? Nemam sada vremena da se zanosim sa bebom. Ja nisam beba. Šta si to uradila? Ma, pokazat ću ti ja. Stani odmah! Izađi, inače ćeš dobiti svoje. Sa kim to pričaš? Mislio sam da si sama kod kuće. Sama sa sobom sam razgovarala. Mi je tradicija pre dejta. Stvarno, nikad ovo nisi radila. Ti idi, ne brini se, bit ću ja odmah tu. Da sam na tvom mestu mala, ne bih izlazila odatle. Pa da nazdravimo ovim čašama Coca-Cole zato što... Šta je? Jesi opet videla duha? Moram da idem, vraćam se odmah. Opet? Šta
Šta to radiš? Ne smo dogovor. Dala sam ti sve moje slatkiše. Obećala sam da neću reći mami. Šta je potrebno da uradim da bi mi se skinula s vrata? Igraj se sa mnom. Sada, dečko mi sedi tamo. Biće zabavnije kada nas je više. Nema šanse. Hajde da se igramo nas dve, ali brzo. Imaćemo čajanku. Šta želiš uz čaj? Tortu ili hleb? Ja sam Spider-Man. Piu, pa. Hej, igraš se pogrešne igre. Rekla si mi da se igram. To je to, moram da idem. Hej, tek smo počele. Završit ćemo kasnije. To je to, dosta mi je. Idem ja kući. Hej, kuda ćeš? Sedim ovdje već 20 minuta. Idući put kada želiš da idem, samo reci. Ne, molim te ostani. Imam neke obaveze. Niko nam više neće smetati. Stvarno? Stvarno. Devojke, kod kuće sam. O ne, to je mama. Požuri, trči u moju sobu. Konačno sam kod kuće. Ne, sve je u redu. A gde je Luna? Gde je moja malena? A, Luna, ona... Leona, kako si mogla da svoju malu sestru zaključaš napolju? Nisam ja kriva, sama se zaključala. A šta da se prehladila? Ostavim te da budeš glavna i ti ni ne paziš na svoju sestru? Mama, Leona je dovela momka kod kuće. O, ti mala izdajice. Dovela si momka kod nas? Gde je on? Nema nikoga ovdje, izmišlja. Previše je rano za izlaske, mlada damo. Ako vidim samo jednog momka, otkinut ću mu uši. Hahaha, budala bez ušiju. Ovo je loše. Moram da se rešim fila odmah. Već sam poludeo ovdje. Mislimo kako da izađeš iz kuće da te moja majka ne primeti. Zašto? Mislio sam da ćeš me upoznati sa tvojom mamom. Jesi li poludeo? Jel te briga za svoje uši? Pa da, zašto? Onda me prati. Hajde, brže. Aha, znala sam. Luna, molim te, ne pravi buku. Sada ću pozvati mamu i onda ćeš biti gotova. Slušaj mala, samo pisni i gotova si. Hej, šta to radiš? Ona mi je sestra. Ona je htjela da nas izda. To ti ne daje za pravo da se tako ponašaš prema mojoj sestri. Što se nerviraš oko ove male? Odlazi odavde. Pa luda je kao i sestra. Pa izgleda da je to vaš poslednji dejt. Hvala ti što si stala na moju stranu. Ni ne treba mi takav momak. Niko ne sme da maltretira moju sestru osim mene. Hej, ko je umazao stepenice? O, ti mala. Leona, počisti ovo. Koliko puta moram da kažem da se po kući ne ulazi obuven? Dobro, mama. Drugi put danas. Kakve li sam ja to sreće? Hej, zašto samo sediš? Pomozi mi. Ali mama je tebi rekla da čistiš. Hej, zapravo, ovo radim zbog tebe. Duguješ mi? Dobro, pomoći ću ti. Hajde, sada je vreme da se ja odmorim. Ne razumem zašto malo dete čisti dok se odrasla Leona odmara. Čim je kako treba da radi. Malena. Jadna devojčice. Jel te zla Leona tera da radiš? Aha. Će sve u redu. Sada će Leona da završi čišćenje ovde, a onda će sve da počisti ispred kuće. Ja neću ništa da radim. Zašto uvek ja? Nemoj da se suprotstavljaš svojoj majci, inače ćeš ostati bez džeparca. Pa to je okej. Dosta mi je više. Ne dopuštaš mi da živim u miru. Vrati se ovamo. Leona! Tako je teško biti majka. Radi ovo, radi ono. Dosta mi je ovoga. Ja sam već odrasla. Mogu da napustim kuću i da živim sama. Samo par dana i onda ću krenuti da radim. I preselit ću se u stan. Doviđenja, detinjstvo. Zdravo odrasli životu. Samo moram da pronađem mesto gdje ću da živim. O, to mi je trebalo. Živeću ovde. Cool. Nema mame. Nema dosadne sestre. Odrasli život je super. Odlazi, ja živim ovde. Ali ovo je naš prilaz. Ne, ovo je moja nova kuća. Mama je napravila večeru. Hajde da jedemo. Ne treba mi vaša večera. Imam ja svoju hranu. Evo vidiš. Pa dobro, kako hoćeš. Živeti sam je baš super. Mama,
Mama, pogledaj, tamo je Leona. Ne obraćaj pažnju. Dosadit će ju brzo i vratit će se. Tako sam gladna. Mama je sigurno nešto lepo spremila. A da naručim hranu? Pa baterija mi je prazna. A nema nigde utičnice. Pa nije baš toliko zabavno živjeti sam koliko sam mislila. Mogu li da uđem? Ponela sam ti da jedeš, sigurno si gladna? Ma ne, ovdje jedem šta god poželim. Picu, burgere. Wow, sigurno je cool živjeti sam. Da, veoma. Zašto ne dođeš kući? Zašto? Da bi opet mogla da mi dosađuješ? Baš je glupo bez tebe. Nemam sa kim da se igram. Nema nikog da me zaštiti od huligana. Dobro, vratit ću se ako ovaj video sakupi 10.000 lajkova. Društvo, hoćete li nam pomoći? Stvarno želim Leonu nazad. Iskreno, i ja želim da se vratim kući. Ali nemojte reći mami i Luni. Ostavite like, subscribeujte se na naš kanal i kliknite zvonce da ne propustite nove videe. Ćao svima!